ne radim ništa. Da, ostavite s bara radim. Ma ne radim, bukvalno ja sam klasičan novi citar. Plejač. I probi se. Nis. Nemoj tako kritično. Šansa. Bravo. Evo, 2-1. Gotovo snimanje spota jeste. Zvanično. 5-6 mjeseci. Hiljadu dinara, evo šta treba da... To, Baki. Je li to Petković? Nije. Jelena, njen momak, Dark i Danilo. Danilo, čoda padne. Jako ste lep par, hvala. Pa evo, ide. Pa evo, ide do laptopa. Evo, ide lagano. Pusti Jašara neko. Da, ja ću da pustim. Na vaš. Brati, Jašara. Ako možete, Gucci, Guča... 2018. Guča live. Jelena se zapila pa je fali atmosfere. Žare i goci. Žare i goci može. Jedno njih je umro skoro, bet. Jedno njih je skoro umro. Ne znam da li žare ili goci. Kad je dečka divina? A ne, u autu ima... Uvijek, kaži se. Ćao, uzmi. Jedan flex lagaj. A mrzim je, dustajem sad. Jel bi te mrzilo da ustaneš, bre? Imaš GBL šta? Ne, nemam GBL, imam ono... Ana Paranosić. Ajde, dolazi više iz te Amerike. E, ali ti si lud. Ne, pravo ne. Kaseto. Danilo, jel bi te mrzilo da odeš do auto, bre? Ne bi, Vaki. U sredini, u centralnoj konzoli. Šta je tamo? Imaš onaj bank jedan. Ali zvučnik koji, bre? Da, ti otvorim. Bank, uzmi onaj... Desi, deliću, pa to... Ljudi, ja stvarno ne znam šta je s mojom kosom danas, ali bukvalno se izvinjavam. Šta piješ, Mai Tai? Dobra ti tetovaža, koja? Koliko dugo ste zajedno? 2-2,5 meseca. Hm? Reci. Za futbol ili? Pa da. Ne, lažeš, reci, rekao bi si kao si 2-2,5 meseca da je to sad kao okej, okay, a poslije biti pakao to. Ne, to je sad najbolje kao, pakao sad. Meni liči na čodu, nemoj to da mu kaže, otišao do kola, nemojte to da kažete kad se vrati, iznevireći se. On liči na čodu. Liči na čodu, no. Koji čodu? Čodu youtuber. Pozdrav za brata čodu, iako nas ne gleda. Deliću, pozdravi ga. Sad će neko to da klikuje i kasnije će njemu to da pošalje. Da. Jesi uzao kabel od auta? A kabel od auta jesi uzao? Ima kabel, brate, onaj. A ovo treba? Da. Da. Sviđa slika. Oću ja te vidim. Realno. Wow. Molim vas pogledati Jelanu kako je lijepa. Desi, uđite na profil, lajkujte i komentarišite. Dobit ćete. Da, uđite na profil Lavida Loka, lajkujte i komentarišite, dobit ćete. Zapratit će vas 15 ljudi odjednog. Mene liči na bak praseta. Ljubavi, našli su ti tri ličnosti na koje ličiš. Dobijete iPhone 13. Koje su? Čoda, Marko Marković i Baka Prase. Čoda, Baka? Da. Druže, koju foru, bre? Ne znam. Pa nije, imate to nešto, bre. Pa imamo ime, da smo Čoda i da smo najjači. Da ste delfinarija, bre. Pa, brate, ja sam... Delfinarija. Da, ja sam delfin, jedino tamo. Novine su pisale da ti dečko diler debilčine. Lerdi, bato. Ljubav, još nimaš da kažeš na to. Na što? Na to da si dealer. I što, i s tokom. Nemam neki baš... Telefon, brad. Mislim, komentar. A nijem bateriju. Nema bateriju. Toliki absurd da je vukalo ono kao. Na koment. A punjač? Pratiš u zvorku Marko, Ana Spasovića, Anita i Milica. Pa mislim da se Marko dopada Milica. Jer jedino kod Milice prvi dolazi, a što se tiče Anite, mislim da je isforsirano sve radi, bukvalno je devojka glupa, da ne kažem šta, i bukvalno me jako nervira... Nemoj vređaš ljude, bre, ali... Bukvalno me jako nervira njeno postojanje, a pogotovo to forsiranje... Prestani, bre. Bukvalno me nervira to njeno forsiranje svega živog. Udebljala si se malo, ne znam kako kad ne jedem među danima. Debela je, znate kolika je, ljudi, ja tako ovo živim s ovim... S ovim debelim. Danilo, koji neće da se snima. Ne želim. Hoćeš. Nekim. Kako je u Volandovo, tako je, tako? Te sakum, te nekim. Brat, to ste. Da imamo dečka. Pa, ne, on smara da se ne pokazuje, ali ja ću forsira da to da uradim. Nemoj ga na potrenici. Dobro, potrenici je nemoj. Dobro, sam lerdi iz toku. Evo ga. Svi su se zapili, evo.
ti danas po kosu. Ne, bukvalno je prezahtjeva, ne mogu. Zašto on ne objavljuje slike sa mnom? Sram te bilo, znači, evo raskidamo. Što? Zašto ne objavljuje slike sa mnom? E, pa ne znam, počet ću. Ti već popio za drugi taj? Ne znam nešto, ne znam što. Da ti malo dobro. Od kad pušiš ajkos? Od kad mi ga je Danilo kupio. Šta mi je ovaj filter stavljali ovoga? To kao beauty. Stavi prebaci na mene i onda ovako. E. Ja sam bukvalno ružni s tim filterom. Kako je ona sa ukusom? Lep ste par, hvala. Lepo je, baš je lepo. A možda susereš od ovakih stvari, znači... Nije mi zališena, bre, nego nismo imali fan to je ono. Imamo fan, nego je gepe kod Danilo nije znao. Šta seće, bre? Samo čistaka, brate, znaš šta si, šta guraš u sebi. Ovo pojma. Brate, ne. Dare Danilo, hoće da si malo udebiljaš. Ne, nema potrebu. Šta? Svega, pa ukenjevite, baš ono, ne da šta radi. Ko zna šta si pa i zamestao, brate. Bez filtera, evo, bez filtera. A otkud znam, brate, šta si ikna je ona sva bela alkohola i kao neki kurac. A to su mi pili sad tamo, bilo vrede. Sneže, ljubimo te. To ti bolje od Ajkos. I na šta to liči, brate. Da, da. Oprostiš te mozga. Koliko ste razlika? U godinama, pa par mjeseci. Preživaš ko krava. Čekaj se? Preživaš ko krava. Za žvaku. Ko nosi uže pantalone? Ja, Danilo. 100%. Niko ne nosi uže pantalone, brad. Da se vidi tuki. Prestanite, iste sekunde, to javno nećete raditi. Dark i Danilo imaju neke gadne fore, bukvalno ne mogu ih slušati. Brate, nisu fore što je najgore, bukvalno. Nije fora, brate. To je moda, druga. To je, sva živa istina, brate. Nije biga. Kako preboliti raskid, neki savjet, Danilo? Ajde. Ba to, moram budem grub, brate, nađeš... Naruči, naruči sa gorgonzolom, brate. Odvrat, niste. Jedi piletinu s gorgonzolom da ti potiš. Ali, brate, baš gorgonzola mora intenzivno da bude i jaka, brate. Znači, ostaviš je možda dan na suncu, da pojačuje, žegne malo i do jaje. Brate, ne, nađeš samo ovu devojku i bude ti bolje. Ili može sam da napraviš? Može, može. Da li si dalje žensko ili muško? Brate, mi. No. Čekaj, mi te puštamo kada na telefonu, pesma. Da. Evo je Marija. Marija Đurović! Evo je Marija. Debela. Evo je debela. Ja e, Marija, sad nam je da rekao Dark da si se ugojila jedno 10 kila, je li istina? Šarplanina. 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 Kaže, je li lik peder? Jesam, bukvalno sam teška pederčina. To je ono posljednje tema. Ja raskinuo prvi mjesec dana i još uvijek mi je ostao taj trak kao, pa brate, ono, mislim. Evo ga i Đedović, ljubimo te, Maki. Ima lepe zove, ali kec mi je slomljen. Idem na dogradnju i sad mi je opet prsla malo, ali to će keva da mi zameni. Danilo je možda najlepši dečko na svetu kad se smeje, međutim on ne vole da se smeje. I razbili sam i keca, lik mi slomio pičku i razbio mi keca. Prestani Danilo. Šta im se, nije me slomio ovo, a razbio mi keca. Turska te pozdravlja. Sutra mi dolazi jedan drug iz Turske, borazir moj, ona, brate. I ovo će na tekom, da? Bat moj! Evo ga, bata. Ček, moramo... Evo ga, Aleksica, naš brat. Možeš da dobiješ, da. Pozdrav, Aleksa. Stvarno da prođe ovo, majke. Bato. A Trabzon je pobedio, već? Gde ti je... 1-0. Ko? Prijatelj. Ne, 2-1. Tvoji. Vrati se da, u crno, neću. Prelepo si, hvala. Kad ću ući u zadrugu... Gledaj, kaže ovi, puši kurac, drogirana kura, kurava. Danilo će da ti govori na to, ja ne mogu. Ma, ne, potrebe, pohto. E, Rade, da, ljubim te puno. Pozdrav. Nemoj da čitaš sve, brate. Prvo, odvratne ne čitamo, drugo... Ma to. Blokje.
da ti ne bi čitao. Kako je bilo kod Sara? E, bila sam kratko, bila sam ukolno 20 minuta. Bili smo Danilo, ja i Nikolina, međutim, bilo je super. Ono što sam ja vidjela bilo super, vidim da niko nije kačio story nakon što mi od... Šta mi je s kosom pitam? Vidim da niko nije kačio story nakon našeg odlasta, tako da verujem da su se super proveli. De car, i dalje, da, i dalje slavi rođendan. Ljubim, bukvalno to bode malo, najde. Ovo pitanje je dobro, ili? Ha, da. Ovo je, bratke, approved by me. Kristina mu je 10 puta lepša, pročitaj, evo pročitala sam. Lepota je u oku posmatrača. Ali lepa devojka, tako da... Kako je bilo u Obrenovcu, odlično. Stvarno, pozdrav za svu decu koja su slikala sa mnom, stvarno su bili presno. Za kidare. Za pozdrav za kidare. Kidale. Kidale. Šta ima novo? Bukvalno ništa. Znači, brate, Partizan da gole, sad mi ovi Villarreal jednači. Dobiješ dve glave, odeš 50 euro na rolet, napraviš 1000. A čekaj, ali imamo kao mi što kao blemo s vama i kao prolazimo kroz vaš stres za utakmice i neke pare isto. Mogu klipiti po 20 euro procera tenke ili tako nešto. Hvala. Nije... Ima ovde neki, neki... Nije sreće na tvoje strani. Ribić neki da se pojede, a? Ribić? Ribić neki da se... Argentinski. Ja bi čitala sam. A, Olja Golub. Ne znam gdje je Olja, nismo se baš dugo čule. Ali ako gleda, pozdravljam i ljubim puno. Dobri gledajte. Što? Ako vidite neku bistol, tako nešto tipa sad, samo ignorište ga. On koji gleda... Imate stare down. Teleći Ridić. Kako je prošlo snimanje spota? Pakleno teško, ali sreće 3PM je ekipa koja je stalno pozitivna, tako da... I Vanderlei. A Vanderlei je onako... Mira, ne pomera glavu. Pa da. Samo mirno. Gde sad radiš? Na Splavu ili Voljnika? Oba. I onaj Joe Rogan kaže. Da, best stay down. Joe Rogan mnogo jede govno. Dobar je, ali mnogo jede govno. Narkoman, brad. Pa ko, naš i bambu. Zna da si bolesno, logično. E, Ljubavi, kaže, zna da si bolesno. Ljubavi, pričam s tom. Spinning kickovi, slušam. Kaže, zna da si bolesno, naravno da će da te gleda tako. Da, pa jeb, a ljudi, vi ne znate šta ja proživljam ovde. To vam priče. Svaljujem i odbatim svaki dan. Svaki dan ga tuđam. Naravno. Nemo šta, to da se... Jel Olja ima Instagram? E pa imala Instagram, međutim, čim vam kažem da ne znam gde je žena, nema. Kroka prozvala. Dobro, ona se zaljubila i sam. Aleksandra Emiljaninka, brate, sa onim high kickom. E si gledao to, brate? Usroga je, brate. Te bro, oni našli ono njihovo jančetiradistično jedinicni, brate. Mirko? Da, da, da. Bio je, ŽKP, kao Saj. Da. Man, brate, kako otkinuo Aleksandar. A Fedora nije ni pipno, realno. Fedor je ozbiljna glava, brate. Mimica. E, hvala puno. U to vreme se... Inače, kao Jelena je trebala da bila sama na live, međutim, devojka je im face up, to vrli. On je bio jako podnog prešli. Da li ti dečko kuva nešto? A on je, brate, da je borac, ali...